Kao što je nekada rečeno, znanje u velikim količinama leči, a u malim ubija. Najveća nada svake zemlje je uspešno obrazovanje, a oni koji malo znaju skloni su da svemu veruju. Pred nama je još jedan veoma važan zadatak. Kako da na najbolji način zadržimo sve vas da budete ovde u Nišu, da ostanete ovde i naravno da dobijete posao. Mi ćemo se za to truditi, a vi razmišljajte o tome da ne napuštate grad, već da zajedno sa gradom i sa vašim roditeljima i sa sugrađanima dajete nove ideje kako bismo zaista naš grad imali u jednom boljem, lepšem svetlu i kako bismo pomogli našem gradu da bude još bolje. Iako niko od nas ne uči za neku nagradu, jako je lepo kada taj trud neko prepozna i kada ga nagradi. Tako da me jako raduje uopšte što sam ovde pozvana i što se ovakva ceremonija održava i nadam se da će godinama da se održava. Svoje ocene nisam dobijala za neke nagrade i slično, već za sebe i zato što volim to što sam izabrala da studiram i volim čime ću da se bavim dalje. Tako da lepo je i svakako će mi značiti za školovanje, jer još uvek nemamo posao, tako da uvek znači.